čuljak ili bela rada je cvet koji je oduvek važio za simbol čistote i nevinosti. Jednostavna, upečatljiva bela rada je cvet koji nas vraća u detinjstvo i miriše na najdraže ljude iz tog perioda. Za krasuljak se često kaže da je sunčeva nevesta zato što se otvara u ranu zoru i zatvara se sa zalaskom sunca. Bele rade nas podsjećaju da je ljubav svuda oko nas i da je svima jednako dostupna. Mi večeras imamo puno dvorište najlepših belih rada. Imamo čitav buket krasuljaka. Dok su druga deca na raspustu odmarala, naša deca su iz nedelje u nedelju dolazila pod ovu lipu i marljivo radila i učila, čime su i nama pričinila zadovoljstvo i posebnu sreću. Proteklih mesec i po dana učili smo šta je to scenski govor i scenski izraz, kako se na sceni izražava i ponaša, učili smo o književnosti, o dramskim umetnostima, učili da pišemo i izvodimo dramske tekstove, večeras ćete da imate priliku i da čujete dramske tekstove koje su deca napisala i koje sami izvode. A večeras ćete imati priliku i da gledate i slušate 15 talentovanih devojčica i dečaka, prvu grupu dece koja je učila i radila pod lipom kuće Katića. Čućete kako oni za vas recituju, pevaju i izvode svoje male predstave koje su sami osmislili i napisali. Meni je pripala čast da vam večeras predstavim naših 15 dečaka i devojčica. Vera, Danka, Sonja, Majda, Minja, Mika, Filip, Sloboda, Dimitrije, Nikolina, Lena, Bogdan, Nau, Tara i Buk. Ja ću vas sad zamoliti samo da isključite svoje mobilne telefone, da ne smetamo mladim glumcima. Želim vam da uživate u ovoj večeri koja je pred nama i da osetite svu ljubav koju naše male bele rade imaju da vam pruže. Uživajte i ajde da ih pozdravimo jednim velikim aplauzom. Kada se ogledam i ogledam, više o sebi znam. Vidim oči, oblik lica, boju kose, trepavice. Vidim osmeh, vidim čelo, vidim pravo remek delo. Kada ruke na krila ti liče, popih si na drvo, da oblaku pretim, da ne šalje munje, hoću da poletim. I neka nebesa gromove na arči, ja želim od sunca da očenem parč. Pa kad u zimu zavladaju studi, njoj ću topli grumen staviti na grudi. Znam šta će mi svi reći na kraju priče, tako je kad ruke na krila ti liče. Ljubavna pesma, Milovan Mića Danojlić. Bio jednom jedan maslačak i bio na nebu beli oblačak. Oblačak gore, maslačak dole, gledaći se, poče da se vole. Dođoše vrućine, letnje, žežene, i maslačak poče da vene. Oblačak pritrči brzo u pomoć, kiša je lila sve do ponoć. I kad god je bilo potrebe, oblačak davaše sve od sebe. Od blagorodne, tople kiše, maslačak je rastao sve više i više. Išao sve dalje od ovog sveta, nadrastao je sva drveta. I jednog je dana maslačak nežno dotakao beli oblačak.
crvena bubica, lica, ara, bubica, paco. Jednog dana u Brazilu mala bubica odluči da se prošeta. Nije daleko odmakla kad odjednom iz jedne rupe iskoči paco. Skloni mi se s puta, ružna mala brown bubo! Nije tako lepo da se kaže jednoj bubici! Ja nisam ružna i ne žvali mi se nigde! Aha, morat ću ovog pacova da naučim pameti. Ja! Jel hoćete da se trkate? Ko da se trka? S kim da se trkam? S ovom malom brown bubom? Čekaj, ima još nešto. Ko pobedi u ovoj trci, obojiću ga u sve ove boje koje su na meni. Ko prvi stigne do onog tamo u klupe, taj je pobedio. Važno. 3, 4, pozor, sad. Čekaj, pa što da se trkam s ovako malom bubom? Naravno da sam ja brži i lepši. Ta mala buba neće nikad da me stigne. Gde je? Uja! Nemoguće, ti si pobedila. Ja ovako brz, zgodan dasa, a ti tako mala stigla pre mene. To nije moguće. Niko nije rekao da nema letenja. Ja sam odletela jedna ispod ovih svojih brown krila. Imam još jedna za letenje. Čestitam. Nekakvom magijom oboji bubicu sve boje koje ima na sebi. Pacov se za tren ljutne, ali krajičkom oka posmatra bubicu, prilazi i čestita. Čestitam. Hvala. Branislav Crnčević, kad bi meni dali. Kad bi meni dali jedan dan, ja ga ne bih potrošio sam. Pola dana ja bih dao nekom ko je dobar, a slučajno sam. Igrali bi, pričali bi nešto, trčali bi, skakali bi vešto. Ja i dobar, a slučajno sam. Kad bi meni dali kišobran, ja ga ne bih potrošio sam. Pola mesta ja bih dao nekom ko je dobar, a slučajno sam. Kišilo bi dok mi koračamo, pola tamo, a pola ovamo. Stavili bi dan pod kišobran, ja i dobar, a slučajno sam. Kad bi meni dali jedan dan, ja ga ne bih potrošio sam. Pesma na slovo, na slovo... Pesma na slovo A! Automobili i avioni, štarlauču sa svih strana, potroše više vazduha za dan nego sva deca za godinu dana. Apelujemo na mame i tate i na sve druge automate da ne uključuju stalno mašine za proizvodnju buke, prašine, dima, smrada i raznog smeća, neprijatelju deci i cveća. Da bar nedeljom u svanuće uđe čist vazduh u naše kuće, a radnim danima od 2 do 5 da namiriše bagremov cvet. Bela rada i ljubičica, da nam se vrata lepe ritica. Zeleni travnjaci, beli jaganjci, plavi zvončići i potočići, avenije i avlije i voda koja sme da se pije. Domovina se brani lepotom. Domovina se brani rekom i ribom u vodi. I visokom tankom šljekom što raste u slobodi. Domovina se brani cvetom i pčelom na cvetu. Bakom i suncokretom i pčelom i pticom u letu. Domovina se brani knjigom i pesmom o nebu.
sestrinom suzom, majčinom brigom i onim brašnom u hlebom. Domovina se brani lepotom, čašću i znanjem. Domovina se brani lepotom i lepim vaspitanjem. Nika Ratković, Pogreća pamet. Komedija iz životinskog sveta sa sela. Radnja se dešava u jednom malom selu, na imanju, kod jednog deke i jedne bake. Lica. Deka. Vredan starac nosi staru šajkaču i kockaste naočare. Velike sive brkove i crne prljave čizme. Nosi i velike grabulje. Baka. Ljubka stara žena nosi crnu maramu, keceljicu i naočare, kružnog okvira. Konj Damjan. Nihau! Valisav konj belih zuba i guste grive. Vrlo snažan i odan deki, ali ne i najbistriji. Magarac Srećko. Ni-o! Neobično pametan magarić, tamno sive grive, koji već duže vreme boravi kod bake i deke. Malo stariji od konja. Na seoskom imanju deka priprema konja za polazak na njivu. I baš kada trebaju da pođu, baka se najde. U žurbi sam velikoj, ženo, oda s konja da pokupim ono seno. A što ne povedeš, Srećka, jer ti ni taj konj nije neka cvećka. Srećko mora s tobom poći, jer ti taj konj neće mnogo pomoći. Kakav magarac, slab je i star. I onako, uskoro će ga prodati na pazar. Pa daj mu šansu, deko. Pa imaj srce meko. Od koristi će biti, znam. Ja se u njega uzdam. Kad si navalila tako, evo vodim ga, bako. Na sve četiri hajte, sve od sebe dajte. Deka, Srećko i Damjan odlaze vukući drveno kole, dok im baka maše nekom aramu. Na njivi deka tovari svo seno na kola. Umoran, natovario si poslednji naviljak sena. Za malo da zaboravim. Imam još nešto da obavim. Hajte, vidite tovare vući i vratite se obojica kući. Stići ću vas kad tad, ne vratite se nazad sad. Deka odlazi, a Damjan i Srećko se okrenu, pa i oni pođu. Srećko teret beše težak, pa odluči da preveri Damjan. Od ovog tereta moje noge ne mogu ni da krenu, da kažem Damjanu i da predam kola njemu. Srećko, Srećko, nahvali te baba, a ti si u stvari životinja, matora i slaba. Ja mator, nema šanse. Da sam snažan, to zna se. Možda si lep, ali ni ova dva tovara da poneseš mogao ne bi. A onda ti ni bajna griba ne vredi. Ama ja sam Dasa visokog stasa. Daj mi tovar svoj i uveri se da mogu sam da nosim tovara dva. Srećko mu predade kola, iako je Damjanu bilo teško, on je nastavio da ih vuče. Srećko meni da kaže ko ima mišiće snažne, samo se takve magaretine uvek prave važne. Od ljubomore mora da puca i sigurno zubima krca. Damjan i Srećko su stigli na svoje imanje, tada Srećko preuzme svoja kola, zatim dolazi i deka sav iznenađen. O, Srećko,
pored Damjana da letaš i kao Roda. Zato će ti se poslužiti šećer i voda. Uzme šećer i vodu i da Damjanu i Srećku. Poneo si mi kola, te ne bi bilo fair da ti ne dam gratis šećer. Da si bio mu udar, to priznajem. Zato tebi moj šećer dajem. Zagrne se, izvine se i zahvale. Čas na bok. Sa drveta pada tok, tok, tok. Miloš Stefanović, mama. Dede Maja! Ma to je samo naziv pesme, čutite. Mama pere, mama kuva, mama svoju decu čuva. Mama mesi, mama hrani, mama svoju decu brani. Mama priča, mama teši, mama svaki problem reši. Mama čeka, mama brine i sa neba zvezdu skine. Mama sija, mama greje, u životu mama sve. Posvađane cipele, Dejan Aleksić. Dve cipele u sred noći otpočele spor. Koje lepše stoje pertle kad se veže čvor? Desna reče, ja sam glavna, pa je jasna stvar. U ostalom, ti na džonu imaš krupan kvar. A leva će, ti si juče zgazila u mulj, a pamtim i kad si nozi napravila žulj. Na to desna odgovori, aljkavušo, čut, nespretna si, pa kamenje šutiraš uz put. Spotakušo, kriknu leva, obuze bes. Nema znanja, ni talenta za običan ples. Desna se već silno srdi, pa će reći tad. Ti si jednom na sred leda izazvala pad. U
uvređena jako, leva planu u taj čas. I pograde svakojake vihnu na sav glas. Kad me već za jezik vučeš, reći ću ti baš, retko paziš kuda staješ kada koračaš, pa se čistiš na travljaku, nalazeći spas. Ne veruješ samo i sebi i kriv ti je pas. Rijeđaše se ružne reči i uvreda splet, koda nikad nisu skupa kročile svet, već se beše došunjao prvi sunčev sjaj, a svađi se ovaj nije nazirao kraj. Smirio se na posljetku posvađani par, kad se sa njim na vratima stvori obućar. Deco, hoćemo da ludujemo? Da! Pokušava da obuče pidžamu u mečetu, a on se otima i negoduje. Polako, smiri se, u čemu je problem? Otkad postoje med i pčele? Ovakvo meče nismo videli. Otkad postoje sunce i veče, nismo videli takvo meče. Šta ćeš da radiš, kad lišće sasvim požuti i sneg napada iznad rita? Šta ćeš da radiš kad svet od snega sasvim pobeli? Trebaš da spavaš zimski san. Neću da spavam, neću i tačka. Zašto ne spavaju zeci i mačka? I ptice ide naši glava. Zašto ne spavam? Baš mi je krivo što sam meče. Ali ti si meče. Svi medvedi prespavaju zimu. Da se to niko nije dovodio u pitanje. Zašto baš ti možeš da prekrašiš to pravilo? Ja neću da budem kao drugi. Ja ću da radim šta mi je volja. Uzet ću trotine. Idem med decu, med svet. Neću da spavam. Neću i tačka. Zašto ne spavaju deci i mačka? Čekaj, stani, gde ideš? Dođi kod bake. Sedi na krevet. I pričat ću ti priču. Mesec obukao čizmice žute. Oblaci obukli, plave kapute, pa cele noći nebom jezde. Dole u šumi jedno meče, zamišljeno, već treće veče, gleda u zvezde. Napokon je zaspala. I sad možemo i mi. Mama i baba ležu pored mečeta i spavaju. Dragana, Svetu, pronađeš drugare nalik na sebe i staneš tako i ne veruješ da ima neko kao ti, isti, na ovom drugačijem svetu. I ništa ne mora da se kaže, sve se unapred zna i razume. Možda te neke Mire sad traže, možda Gordana neka ne ume bez tebe, Jelene, Milice, Vide, do nekog ogromnog sunca da ide. I ne znaš koliko kao ti, takvih večeras ponovo nekog nemaju. I ne znaš koliko kao ti, istih za susret sa tobom baš sad se spremaju. I ne znaš ko su to, kao ti, divni, i što su jastuke suzama vlažili. A lepo ste se mogli sresti, samo da ste se malo potražili. I krećeš u život,
s pogrešnim nekim, s drugačijim nekim, nekim dalekim. A Boris, Vera, Vladan i Sanja još uvek samo tebe sanja. Poruka. Miroslav Nika Antić. Kad prođu zore, kad zaspu kiše, i nas odavno ne bude više. Ovo je moj daleki sine poruka za tvog još daljeg sina i za kćer najdaljih naših kćeri. Kroz mnogo nadanja i godina, za snove šarene i beskrajne, begave pahulje budućih zora, za čavrljanja, kikot i tajne, i za sva pitanja bez odgovora. Kad zvenu zore, kad zgasnu kiše, i nas odavno ne bude više. Reci nek budući lepše sanjaju, zamoli da čudno, lepo sanjaju. Naredi da bolje od nas sanjaju, pomozi im da tačnije sanjaju. A ako ne sanjaju, daj im da sanjaju, viči da sanjaju, sanjaj da sanjaju, dok u njihovim detinjim grudima pokojna naša srca čuju, kuju i odjekuju kao zvonici među ljudima. Reci im tamo blizu neba, planina jedna na sve njih čeka, mi smo je zidali od zna i hleba, da se uspentramo u svetlost nekad. Mi smo je digli, a nikad stigli, za ljudski vek je ogromna bila. Ratković, moj prvi papagaj. Lica, Nika, 12-godišnja devojčica, starija od svih drugara, šaljiva i zna kako da preokrene situaciju na bolje. Obučena kao i svaka obična devojčica. Sloboda, Nikina mlada sestra, voli da nosi suknje i mnogo je se osjećena sa životinjom, ali su njihovi vlasnici na drugom mestu. Neume, da najbolje pomognem Bogdanu, ali se uvek trudim. Bogdan, dečak takođe mlađi od Nike, koji ima svoj stil, ali se nešto dešava njemu bliskim osobama. Ume da se baš uspaniči i rastuži. Vreme. Jutro koje iz sunčanog prelazi u sumorno i obrnuto. Mesto seoski bor za okupljanje. Lipa bre, ne lipa. Bor. Dobro, nastavi. Crle, Crle to uradio. Nažalost, i video sam ga. Crle, pobegao je. Bogdan plače zbog svog papagaja, jer on ode put daleko gaja. Šta je ovo, ljudi? Od zore rane loše nam se sudi. Zar slavna priča Mileva i Paja ipak još uvek nema kraja? Ma ne, uvalio se Cvrle u gadan sos. Eto u čemu je ovaj papagajski štos. Jao, kuku mene! Jaj! Jaj! Za tebe, Cvrle, u trnje gazim voz, samo mi se vrati u tome još dos. Evo, ali istina je to što kaže. Zar je Cvrle neke sorte važne? Ma volimo i Cvrle avanture, ali se plašim šta ako ga zahvate strašne bure. Cvrle crki, vrati mi se s juga ili će me obuzeti vetna trinka. Bala, Cvrle crki, crkni, crkni, crkni. Jo. Kakav strašan dan. Cvrle na put, ode sam. Cvrle, mene treba da je blam, nisam ga čuvao glavom i bradom, lično ja. Sramota, grub.
Bogdan će izgleda da se sruši ako Cvrle karijeru svrši. Ako je ovo Cvrletov kraj, bar znamo da će ga čekati raj. Hajde da pitamo knjigu našu kako da vratimo sreću današnju. Ali prvo, negde oko 10 sati, Bogdan nešto očajno shvati i malu lupu na prozoru. Ode Cvrle u samu zoru, ode u nepoznati kraj, a ti slušaj dalje i saznaj kako ode u daleki gaj. Papigi je sada kraj, Cvrle crki mali, svako da se žali. Šta se desi, što bilo zla, govori kad te pitam ja. I za 7 gora, i planim u smukani gora, želim da me dakle još grle, vrati mi se, vrati Cvrle. Ništa novo, jer i knjiga kaže isto ovo. Cvrle ode u daleki gaj. Daleki, daleki, daleki gaj. Ko zna gde je otišao on? Možda ga krila odvedoše u London. Daleki, daleki i još dalji gaj. Publiko draga, ne gledajte kako plače Bogdan, jer baš kao i nama složit će vam se dan. Idemo sa scene ove, jer čekaju nas mature nove, a nisu ovde. Odlaze i teše Bogdana, pa se vraćaju da se poklone. Čekaj Bogdane, imamo iznenađenje. Za mene? To je poklon od slobode i mene. Šta je? Otvori oči. Zove se... Hvala vam puno, dužnik sam vaš. Ali Cvrle, ako me čuješ, ne zaboravljam te da znaš. Papagaja Suću. Ovo Suće je skraćeno od Sokola. Verovali smo u njega, mada za malo da dobije ime Mile Krčedinac, kad su mi ga Nika i Sloboda dale. Zvuče je kao radio kada traži stanicu, antena baš i ne hvata signal. Ali dobro, sve prođe. Sinoć je tako dobro imitirao mačku da je komšin pas počeo da laje na njega. Ma morali smo da smirujemo situaciju. A kad smo kod lajenja, Soća se toliko informisao usput o politici, da svaki put kada čuje vesti na TV-u, počne da viče korupcija, korupcija! Jedino što još nije shvatio je da mora da se kandiduje da bi nešto promenio. Pravi je komentator, ušio je čak i šarenicu. Kad se političari svađaju, on se dere. Sve su vesti, sve su vesti! Možda ne zna za koga da glasa, ali zna da nas mi sve prisutne. Dešava se kada čuje glas one osobe, čike onog što izleće iz frižidera, počinje da oponaša zvuk sirene za uzbunu. Ma uopšte mi nije jasno zašto. E sad sa reči da pređemo i na delo. Kad Soća čuje vesti na televiziji, reklame, jutarnji program, u niskom letu ostavlja flekicu koja se polako razlikva. E, i tako vremenom Soća je postao glavni televizijski urednik. Kad god mu se ne sviđa program, jednostavno se ukaki gospodin na TV. Morat ću malo da ga pre vas pitam. Ne znam da li sam vas ubedio da je najbolji, ali je svakako jedinstven. Hvala na pažnji. Hvala Bogdane. Thank you.
ja se nadam da ste uživali večera sa našim malim krasuljcima. Čujem da jeste, dobro. Dakle, ovi talentovani dečaci i devojčici su ovo spremali za vas ovog leta i ovo je prva grupa dece, imaćemo znači još jedno ovako veče. Ali idemo sad još jednim ogromnim aplauzom da pozdravimo ove krasuljke. Sonja Sekulić. Izvoli. Hvala. Bravo. Danka Gavrilović, tam je Danka. Izvoli. Nikolina Lević. Bravo. Tara Arsić. Bravo. Bravo. Naum Stefanović. Vera Matić. Lena Matić. Bogdan Stefanović. Minja Arsić. Bravo. Dimitrije Tumanović. Sloboda Ratković. Majda Matić. Bravo. Nika Ratković. Hvala. Bravo. Filip Đonić. I Vuk Kosovac. Bravo.